Uprava za saradnju sa dijasporom i Srbima u regionu dobila je za narednu godinu 3 puta više novca iz državne kase. I sad je pitanje na koje projekte će biti potrošeno 1,5 miliona evra, kako dijaspora uopšte sarađuje sa maticom, gde je pomoć najpotrebnija, ali i kako ocenjuje situaciju u južnoj srpskoj pokrajini i poteze međunarodne zajednice ne bi li se spustila ove tenzije koje su trenutno na Kosovu i Metohiji. U gostima ovoga jutra nam je Arno Gujon, direktor uprave. Dobro jutro i dobrodošli i hvala vam što ste ovde. I sad samo da objasnimo da ste, dakle, pre 2 godine u novoj vladi postali direktor uprave za saradnju sa dijasporom i Srbima u regionu i nekako mi se čini, a vi me ispravite ako grešim, da ste ranije bili mnogo više dok ste se bavili samo humanitarnim radom u medijima nego danas. Zašto? To je tačno. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Jeste, tačno je zato što ja sam nekako išao možda u obrnutom smeru. Obično kad ljudi dobiju neku funkciju, odmah trče od televizije do televizije, od novina do novina i žele naravno da se postave. A ja sam radio obrnuto. Kad sam bio imenovan, ja sam želeo da razumem sve što se dešava u upravi za saradnju s dijasporom i Srbima u regionu. Želeo sam da postignem, da postavim nove ciljeve i onda da ispunim te ciljeve. Nisam došao da kažem ono što mislim, nego da pokažem ono što sam uradio. I kad sam došao na čelo te uprave, ništa bio nisam uradio u tom domenu, pošto sam tek došao. I onda sam sačekao da imam rezultate, da bih mogao to da pokažem. Radi transparentnosti, da ljudi vide šta mi radimo sa njihovim novcem. Šta vi radite? U stvari, šta je posao vaše uprave? Uprava za saradnju s dijasporom i Srbima u regionu je organ u sastavu Ministarstva spoljnih poslova. I naš cilj je da pomažemo Srbima koji žive u dijaspori i u regionu. Tu pravimo jasnu razliku. Region, to je bivša Jugoslavija plus Mađarska, Rumunija i Albanija. A dijaspora, to je ceo svet. To je jasno, ali to je bitno, zato što nije isto biti Srbin u Sarajevu, u Banja Luci, ne znam, u Drvaru i biti Srbin u Njujorku ili u Parizu. I zato su programi drugačiji. Cilj je očuvanje identiteta, očuvanje kulture, očuvanje jezika. To je posebno važno za dijasporu, zato što deca koja su se rodila u Nemačkoj, u Francuskoj, Engleskoj, u Australiji, u Americi, imaju poteškoće oko učenja, oko savladanja srpskog jezika i to je ono što svi roditelji nama govore. Pomozite nam da naša deca mogu da savladaju jezik, da nauče i o kulturi, i o geografiji, i o istoriji. Kako se pomaže? Pa tako što mi osnivamo dopunske škole srpskog jezika u svetu. I to u saradnji sa Ministarstvom prosvete. U okviru nekih institucija, jel? Ne, to može da bude preko crkve, preko jednog udruženja. Pa to, da. U saradnji sa Ministarstvom prosvete također. Naš cilj je da prepoznamo gde su te potrebe, gde postoje zajednice, gde nema škola, i onda mi da idemo na lice mesta, da se upoznamo sa ljudima i da im objasnimo šta je tu moguće i kako mi možemo to da pokrenemo. I onda to da finansiramo za prvu godinu. I posle toga da to priključimo Ministarstvu prosvete koje ima kapacitet da to na duže staze i dugoročno to finansira. Koliko ste takvih projekata realizovali? Pa evo, za 2 godine smo otvorili 23 dopunske škole srpskog jezika u svetu. To je velika stvar. Upisali smo preko 1000 dece. Otvorili smo te škole u Španiji, u Portugaliji, u Holandiji, u Austriji, u Rusiji, na Malti, čak i na Kanarskim ostrvima. Gde god žive Srbi, mi treba da se borimo za njih. Ima nas i na Kanarskim ostrvima. Ima ih dosta. Stvarno? U toj školi ima preko 50 dece na Kanarskim ostrvima. Zamislite to. To je stvarno nevjerovatno. I mi smo se iznenadili kad smo to videli. To su vam vjerovatno javili da tamo postoje potreba. I iskreno da vam kažem, takođe, kad su ljudi počeli da vide da uprava radi te stvari, to objavljujemo na dnevnom nivou na društvenim mrežama i ljudi u dijaspori veoma često više gledaju te društvene mreže nego naše televizije ili novine. I kad su videli da smo pokrenuli te projekte u nekoliko zemalja, sami su počeli da se javljaju i onda smo mogli zajedno sa njima da im pomognemo. Ali bili ste aktivni na društvenim mrežama, sad kad pominjate društvene mreže, tu za razliku od televizija i medija ste izuzetno aktivni, ali mi se nekako čini da ste se susreli sa dosta uvreda na društvenim mrežama. Neko će reći pa te društvene mreže su, kako se to kaže, hejterski mediji i možda ste vi baš na svojoj koži
to i osetili, ali se i branite. Evo, poslednja u nizu je bila, recimo, Vesna Pešić, koja vas je zbog toga što ste delili srpske zastavice u Banja Luci pred utakmicu Srbija i Brazil nazvala fašistom. A vi ste odgovorili... Srpskim fašistom. Srpskim fašistom, tako je. A odgovorili ste sa rasizam, mržnja, alkohol, propast jedne elite, stidite se, Vesna. Šta radite? Šta vam je cilj na društvenim mrežama? Što se raspravljate? Na društvenim mrežama uglavnom se ne raspravljam. Tu treba praviti razliku, jer društvene mreže, to može da bude Twitter, ali to je Instagram, to je Facebook i to je YouTube. Ima više takvih društvenih mreža. Uglavnom na Facebooku i na Instagramu ljudi su veoma... Topli. To su ljudi koji vas prate, ne moraju da vas prate. Ako neko želi da vas zaprati, evo ja pratim vas, na primjer, zato što želim da vidim šta vi radite i to mi se sviđa. I onda... Da ne želim, ja ne bih vas pratio. A nema potrebe da me pratite i da me vređate ako vam se ne sviđa. Ako mi se ne sviđate, ja neću da vas pratim. Onda nema potrebe da vas pratim i da pišem negativne komentare. Međutim, Twitter je malo drugačiji, jer to su ljudi, to je mala društvena mreža, pogotovo u Srbiji, ali to su ljudi koji su izuzetno politički angažovani uglavnom i koji vole da kritikuju i ima ponekad i dobre kritike. Ja čitam sve što ljudi pišu i neke stvari treba da uvažavamo. Međutim, takve uvrede povodom utakmice između Srbije i Brazila, kad smo mi podelili srpske zastave u Banja Luci i poslali jasnu poruku, i to je važna poruka za celu dijasporu, Srbi gde god da žive, podržavaju Orlove, podržavaju Srbiju i vole svoju maticu, što je nešto veoma dobro, veoma toplo. A da neko napiše jednu takvu uvredu, to ne sme da ostane bez odgovora, pogotovo kad se zna background te osobe i da je ona bila ipak neki faktor jedno vreme ovde. Očigledno, dosta toga je ona propustila nakon toga, ali mislim da ponekad treba odgovoriti. Ne smemo uvek da budemo pasivni. Tako da je to razlog, ali bez ulaženja u te beskorisne rasprave, a kad neko ispoljava rasizam, kad neko kaže, ne znam, srpski fašista, a mi svi znamo kako su Srbi prošli pod fašistima u Drugom svjetskom ratu, od Kragujevca pa nadalje, projekat Velike Albanije za vreme Drugog svjetskog rata, koji je fašistički projekat, koji se obnavlja danas, pa mislim, to je stvarno kap koja je prelila čašu. Ali, jel se osjećate kao politička figura danas? Dakle, vi ste u okviru jednog ministarstva, na čijem čelu je Ivica Dačić danas u ovoj vladi. Jel imate političke ambicije ili su i ovde vaše ambicije na nivou pomoći? Nekad ste imali i bili aktivni u humanitarnom radu, vaša organizacija i dalje radi. I dalje funkcioniše, da. Da, a jel ovo... prosto komplementarno sa tim što ste nekad radili, ili je ovo politička funkcija? Kad kažemo politika, ovdje odmah mislimo na političke stranke. Ja nisam član ni jedne političke stranke i imenovan sam na predlog predsjednika Aleksandra Vučića zbog mog humanitarnog rada, i on je mislio da ću uspjeti da pokrenem stvari sa mrtve tačke u Upravi za saradnju s dijasporom i Srbima u regionu. Ja se skromno nadam da sam u tome uspio, a verovatno o tome ću da pričamo. Veći budžet je dokaz da smo uspjeli u tome, da je to priznato i da želimo da radimo više. Sve je politika u suštini. Kad gradite jednu školu, i to je politika, zato što to bi mogao da radi jedna lokalna samouprava, ona nije to uradila, pa vi ste to pokrenuli preko svoje humanitarne organizacije. Naprimjer, kad na Kosovu i Metohiji, tamo gde Albanci koji su na vlasti ništa ne rade za Srbe i ne pomažu im, a mi njima pomažemo, u suštini reči, ako idemo, gledamo koren politike, to je politika. Ali to nije strančarenje, to nije ulazak u političke stranke. Ono što sam radio na nevladinom nivou, sad radim na institucionalnom nivou. I to jeste nešto komplementarno. Ponekad osjećam neku frustraciju, jer na nivou institucije ne možete odmah da reagujete. Dobro, ali... Ali možete institucionalno da promenite stvari i da uspostavite sistem. Podržavajući politiku Vlade Republike Srbije. Naravno, ja pratim vladinu politiku i ja implementiram vladinu politiku u oblasti dijaspore i za Srbe u regionu. I moram da kažem da sam stvarno zadovoljan svim što je urađeno prethodnih 10 godina za Srbe u regionu, i nikad više novca nije izdvojeno, nikad više projekata nije napravljeno, i drago mi je što na svom nivou, na
na čelu te uprave mogu da dam svoj skromni doprinos toj velikoj borbi. Kad sam vas najavila, rekla sam da ste dobili tri puta više novca za 2023. godinu. Dakle, bilo je 500.000... Za Srbiju u regionu, da. Tako je. A u 2023. biće 1,5 milijuna evra. Na osnovu čega? Na osnovu kojih projekata? Zašta će ovaj novac biti utrošen? Šta vam je plan? Da, imamo dva programa. Za Srbe u regionu od 500 idemo na 1,5 milijuna evra, a za dijasporu imamo i dalje 500.000. Znači, ukupno za naš konkurs to je 2 miliona evra. Taj konkurs je otvoren za sva udruženja iz regiona i iz dijaspore koje onda konkurišu kod nas za razne projekte u oblasti. Šta dijaspora očekuje od Srbije? Šta region očekuje od Srbije? Očekuju podršku moralnu. Očekuju poštovanje, očekuju da ih saslušamo i očekuju za projekte koji su od suštinske važnosti za njih, a samim tim i za nas, i našu finansijsku podršku. Ajmo konkretno. Konkretno. Kad sam pričao o školama, evo, vi ste, na primjer, majka, ne znam, troje dece u Berlinu. Imate tamo grupu od 40-oro dece, a nemate školu. Vi možete da se organizujete kako hoćete, ali nećete uspjeti da pokrenete tako nešto. Onda vi nas kontaktirate i mi to finansiramo ako treba za prostorije, onda ako treba za plate i tako dalje učitelja. To sve u saradnje sa Ministarstvom prosvete i tako pokrećemo stvari. Želite da organizujete festival folklora u Beču. Zato je potreban također i novac i podrška. Mi sve to radimo. Dobro, znamo recimo da ste finansirali kupovinu stoke i poljoprivredne mehanizacije za najugroženije srpske porodice u Bosni i Hercegovini i na severu Crne Gore. Dakle, kada pričamo o kulturi i tradiciji, to nam je uvek nekako na poslednje mesto. Pa dobro, kao kultura, znate da... Pa vidite, kod nas je na prvo mesto. E, ali kod vas je na prvo mesto. Ali zašto? Zato što mislite da moraju svi, bez obzira na to gde živeli Srbi, da očuvaju svoj identitet kroz to. Jel mislite da nam je to naša boljka? Da uopšte ne radimo na tome? Da kada ode neko inostranstvo, već druga generacija ne zna naš jezik? Radimo na tome, ali Jovana, to je izuzetno teško. Mislim, treba razumeti... Jel to žele uopšte ljudi u dijaspori? Žele. Njihova želja je ogromna. Ko ne bi to poželio svom detetu da perfektno zna dva jezika. Jezik zemlje u kojoj živi i zemljih svojih roditelja. Da zna dve kulture. To je jedno veliko bogatstvo. Znaju deca u inostranstvu srpski jezik? Znaju, ali imaju poteškoća. I zato treba da osnovimo te škole, mi šaljimo i knjige, organizujemo radionice. Ali šta hoću da kažem? Mi ovdje mislimo da je dovoljno da su otac i majka Srbi da bi deca savršeno govorila srpski kao da su se rodila ovdje. Nažalost, nije tako. A zašto nije dovoljno? Pa zato što kad idete u školu od ujutro do uveče skoro, onda imate te van školske aktivnosti. Sve je to na tuđem jeziku. Naprimjer, ako ste u Parizu, sve je to na francuskom. I onda uveče malo pričate sa roditeljima, da, ajde, ajmo na ručak, ajmo na večeru, daj mi čašu vode, ajmo sad na spavanje, tuširanje i tako dalje. Ali znate li, Jovana, koliko reči u proseku ovako na dnevnom nivou koristimo mi? Koliko? 1000. Dobro. Srpski jezik ima više stotina hiljada reči. U svakoj knjizi možete da nađete nekoliko desetina hiljada različitih reči. Ono što vi i ja koristimo za jednostavnu komunikaciju, svako dete zna sve, ali neće moći da zna rečnik i bogatstvo srpskog jezika bez škole. Neće moći da savladate padeže, koji su zaista teški, bez škole. Neće moći da zna pravilno da piše i sintaksu i na ćirilici bez škole. To su te stvari, pogotovo kad ljudi koji su otišli moraju još više da se bore, više nego da su ostali ovde, zato što moraju da se uklope, moraju da se dokažu na poslu. Rade mnogo, rade vredno, ali zato je potrebno to deci da im omogućimo to znanje. I znate šta, kada onako, ajde, od kako se ja bavim ovim poslom, razmišljam, unazad svaka vlast je želela saradnju sa dijasporom. I nekako smo uvijek dijasporu gledali kroz količinu novca koja na godišnjem nivou se ulije ovde u našu zemlju. Dakle, koliko su ljudi iz inostranstva uopšte spremni da ulažu u Srbiju? Koliko danas dijaspora novca daje, pod navodima, šalje u našu zemlju?
Jel su i dalje milijarde u pitanju? Da, u pitanju su milijarde, zavisi od godine do godine, to je ponekad 2,5 milijarde, 3 milijarde, to je ogroman novac. Evra, pričamo. Da, pričamo o evrima, da ne bude pričamo u evrima, zabune. U dolarima čak, ali mislim to je otprilike isto. To je isto danas to. Isto, da. To su uglavnom ljudi koji pomažu svojim porodicama koje su ostale ovde da žive. Da li ima ulaganja? Ima ih. Da li ih ima dovoljno u realan biznes? Mislim da tu možemo više da radimo. I to je pokrenula Privredna komora Srbije i mi sarađujemo sa njima na tom planu. Oni su pokrenuli jednu platformu koja predstavlja konkretne, realne biznis projekte koji se rade u Srbiji. I zato ljudi u dijaspori, to je predstavljeno na više mesta, bilo je i u Beču, bilo je i u Cirihu, bit će i na drugim mestima i mi smo učestvovali u tome. Ti projekti su predstavljeni, ali svako može na jedan klik da ih vidi. I onda o tome se radi. Sad nije pomoć, to je ulaganje. Postoji rizik, kao svako ulaganje. Ali to je za naše ljude koji možda nisu kao strani investitori, multimilioneri koji mogu odjednom da daju 15 miliona evra i da zaposle 100 ljudi. Ali neko koji je dobro radio, koji je u tom biznisu u svetu i želi da uloži 50, 100, 200 hiljada evra, on preko tih manjih, ali izuzetno važnih i realnih projekata to da učini. I to je sljedeći korak i to je nešto što je veoma dobro. Što se tiče same uprave, mi nismo tu da im pomognemo samo u tome, mi smo to da im pružimo nešto. I Srbija pruža njima također mnogo. To treba da se zna. Nije samo da Srbija prima te doznake, ali Srbija pruža našoj dijaspori i našim Srbima u regionu. Kada se priča o Kosovu i Metohiji, a to je aktuelna tema ovih nekoliko, neko će reći godina, neko kaže najaktuelnije. Decenija čak. Da, decenija, da. Međutim, ovo sad, trenutna situacija takva kakva je. Prvo mi recite, vi ste dobili zabranu ulaska, rekli ste mi pre 4 godine na Kosovo i Metohiju, nekako meni brzo prošlo to vreme, s obzirom da ste baš bili u mom programu na jednoj drugoj televiziji kad se to desilo, je li ta zabrana skinuta? Nažalost nije. Kad sam dobio tu zabranu, ono što mi je bilo frapantno i iznenađujuće, to je da nema roka i nema obrazloženja. Dakle, vi ne možete da uđete na teritoriju Kosova i Metohije. I zato od tada se sudim sa njima. Da, bio sam u vašem programu pre 4 godine kad se to desilo i od tada to traje. I od tada se sudim. Nedavno sam ponovo uplatio neku sudsku taksu i opet će biti ponavljanje tog ročišta. A šta je obrazloženje? Pa nema. Nema obrazloženja. I to je problem zato što ne mogu da ga držati. Šta je obrazloženje za zabranu ulaska? Pa nema. Ne piše. Ne piše? Ne piše. Nema obrazloženja. To je problem. Da piše nešto, ja bih mogao da tužim i da oni treba da dokažu da je to baš tako, ali ne piše. Znate šta piše? Piše, zabranjen vam je ulazak na Kosovo, odnosno na Kosovo, samo oni pišu, zato što se nalazite na spisku osoba koji ima i zabranjen ulazak na Kosovo. Mislim, to je... Igraju se države, a očigledno za sada može im se, pa tako se ponašaju, ali... Da, ali vaša humanitarna organizacija može da funkcioniše tamo. Moja humanitarna organizacija funkcioniše. I ljudi vaši koji su tamo, oni imaju normalni ulazak, samo vi nemate. Samo ja nemam, da. Imam 30 volontera, imam nekoliko zaposlenih u Gračanici, dobro sarađujemo sa eparhijom Raško-Prizrenskom i naši projekti se razvijaju. To je iskreno govoreći, bio veliki udarac zato što sam tada puno toga radio ja. Ja sam išao svake 2 nedelje na Kosovo, vozio svojim autom, stigao tamo, razvijao projekte, a odjednom ne mogu to. Tako da 6 meseci smo baš bili napeti, sve ponovo organizovali, ali sada to dobro funkcioniše. Moja supruga također je uključena, mnogo mi pomaže u tome, tako da... Ona može da uđe i ona može da preuzme to. A recite mi, šta vi mislite, hoće li se održati 18. izbori na Kosovo i Metohiji? Kako uopšte vidite ovu situaciju trenutno? Imamo Srbe koji su izašli iz institucija u 4 srpske opštine, dakle imamo potencijalnu najavu Dalibora Jevtića da bi možda moglo to da se desi i južno od Ibra, ali za sada je situacija takva kakva je. A kakva je iz vašeg ugla? Situacija je katastrofalna, situacija je napeta. Ono što gledalci treba da razumeju, južno od Ibra ljudi žive u getima već 22 godine, u enklavama. Nemaju pristup gradovima, nemaju pristup bolnicama, nemaju pristup ničemu.
oni su ugroženi, oni su često napadani, oni su diskriminisani. Na severu Kosova i Metohije to nije slučaj zato što su Srbi kompaktni uz centralnu Srbiju i tamo, iako ima napetosti, iako ima napada, ipak možete da govorite na srpskom jeziku bez ikakvih rizika. Lakši je život, mislite? Da. I život nije kao na jugu. Ali svaki Srbi na severu Kosova zna da ako Albin Kurti i kosovski Albanci uspeju u svojim namerama da preuzmu sever Kosova, oni će sutra i njihova deca i njihovi unuci živeti u getima kao što se to radi na jugu već 22 godine. I zato ljudi su spremni da se bore za svoja prava i to rade i to na jedan veoma dostojanstven način, miran način, ali se bore. I svaki Srbin na severu Kosova i Metohije je spreman da se bori za to i mislim da svaki čovek na ovom svetu bi bio spreman. Ako se ne bore sada i ako se ne izbore sa tim i ako ne pobede, onda znaju šta ih čeka. U formiranju zajednice srpskih opština, jel na to mislite? Pa u tome i u svim drugim oblastima. Ne sme da se desi da sever Kosova postane još jedna enklava. I to ne sme da se desi. Srbija i predsednik i ministar odbrane su rekli glasno, javno, transparentno, da neće to dozvoliti. Kad već... A šta će dozvoliti Evropa i Amerika? Pa tu sam tu da dodam sada. Trebalo bi da u međunarodnoj, odnosno u zapadnom svetu, da to razumeju takođe. Da oni idu, a obiđu, ne samo kad idu u Prištinu, da idu u Prištinu, neka idu i u Crkolez, neka idu u Peć da vide kako žive poslednje Srbi u Peći. Kako žive u tim enklavama, a onda bolje će razumeti i te Srbe na severu Kosova, koje neki pokušavaju i u Beogradu da kriminalizuju, što je nedopustivo. I videli smo sad, kad su ušle specijalne jedinice na sever Kosova i Metohije, bacili šok bombe i tako dalje, zastrašivali narod, koji je izgovor bio Kurtijev? Pa to su kriminalci. I to je ono što sam rekao nedavno. Kriminalizacija severa Kosova ima za cilj opravdanje takvog nasilja koje se sad dogodilo. I bit će ga još. Znači, mi moramo da se borimo i protiv kriminalizacije severa Kosova i Metohije, protiv onih koji žele da ocrne jedan narod koji se bori za svoja osnovna ljudska prava. A da li će biti izbora 18. Šta mislite? To niko ne zna, ja nisam analitičar sad da nagađam, ali... Znam, ali pitam vas više za mišljenje. Pa ne znam, stvarno ne znam da li će biti tih izbora. Ono što znam, to je da su ti izbori svakako nelegitimni i da kogod da bude izabran, ako se održe, a što nije sigurno, taj će biti nelegitiman. On će samo biti marioneta u rukama Albina Kurtija i kosovskih Albanaca. Da, i samo je pitanje šta će međunarodna zajednica uraditi sada u narednom periodu i na koji način će, a svi znamo da postoje instrumenti za rešavanje problema, samo je pitanje da li će biti... Da li žele da ih koriste. Da li će biti volje, tako je, da. Nadam se i ja, jer nadam se i ja. Ja sam uvek govorio, ne samo u Francuskoj, već i uopšte na Zapadu i na engleskom jeziku, o tome šta se dešava na Kosovu i Metohiji, kršenje osnovnih ljudskih prava, diskriminacije, napadi. Ko želi da zna šta se dešava na Kosovu i Metohiji, može da sazna. Informacije nisu sakrivene. Ali oni koji odlučuju, treba da ih uvažavaju i na osnovu tih informacija i tog stanja onda donesu prave odluke. I da ih tumače na pravi način. I pritiskaju one koji imaju faktičku vlast na Kosovu i Metohiji da se ponašaju demokratski i umereno. Mnogo vam hvala na gostovanju i hvala što ste nam sve pojasnili i čime se bavite i što radite sada. Hvala.